Evo smo ja i moj bratanac, lako ja. Zapravo on je teško ja, on je mnogo dobar dečko i sedlo malečko, ali on se tako malo zbuni, njega zovu brzi, zato što on brzo tako voli da razmišlja. Evo smo ovo, vidiš Lazare, sve ovo ovde što vidiš, jednog dana će biti tvoje. Evo on ima telefon. On ima još jedan, kao što vidite, dragi posetioci kanala. Dragi posetioci kanala. YouTube kanala. YouTube kanala, nekada kada porastem ću ja da snimam, a ovo je sada njegov. A kada on poraste, sve će to biti njegovo, sve. I ovo, i ovo, i ovo. I ova kućica. I ovo drvo. I ovo drvo će biti njegovo. I ova bašta će biti njegova. I svi... I ta bašta. I svi će ga voliti. I svi će ga se plašiti. Jer ja treniram karate. I bit će pametan. I bit će pametan kao car Solomon. I bit će brz. Kao Arhangel Mihajlo. Da. I bit će on poseban, neodoljiv, neumoljiv. Voli ga i suviše, tako kao ti ne dešuviše. Ne pričaj da youtuber ima gluposti. Ne pričaj ono samo rampapapam i da sam ja teško. Rampapapam. Teško je. Ovo je moj bratanac, lako je, a ja ga zovem teško. A ne, ja se zovem Lazar. On se zove Lazar. A prvi nadimak je lako, a drugi nadimak je teško. Nije mi ni to nadimak što on priča, nadimak mi je brzi. A nadimak mu je bezi, kaže on, kaže da mu je bezi nadimak. Laže, nije tačno, brzi. A dobro, brzi. Daj mi taj telefon. Evo ovako. Daj mi taj telefon. Šta će ti? Da im da pokažem na ovim što gledaju na YouTube kako oni izgledaju i da ima lovku. To ne može. Evo sad ću da vam pokažem. Ne tresi. Do not shake the balls. Izvidite što tresem, ali tako znam, ne znam drugačije. Dosta, završavamo emisiju, čao, pozdrav. Dosta je. Da pokažem. Evo, sad ćete... Evo ga, taj telefon. Galaxy S23 Ultra. Da. Evo mu je olovka. Ne snimaš dobro. Evo mu je olovka. A sad ću da vam pokažem kako ste vi na ekranu. Eto kako izgleda na ekranu. Kao što... Dakle, ajde, čao zdravo ljudi. Ajde, čao i vidimo se u nekom drugom klipu.